Pa najprije da kažem šta je RELOF. RELOF je skraćenica od programa reforme javnih finansija i lokalnih finansija, dakle to je RELOF. A reforma lokalnih finansija, jer se kroz finansije odvija život na svakom nivou, znači da morate da reformišete i ljude koji se time bave, dakle i u samoj gradskoj upravi. Neko vodi računa o budžetu, neko vodi o izvršenju, neko vodi o kontroli, zbog toga imamo i službu interne revizije. Morate da povećate nivo odgovornosti upravljanja budžetom, ali to treba uraditi kod budžetskih korisnika. A budžetski korisnici su ustanove kulture, mesne zajednice i javna preduzeća. Dakle, da je u drugom, trećem nekom nivou i u drugom, trećem projektu RELOF-a uključujemo i budžetske korisnike, njihove upravne odbore, predsednike upravnih odbora, njihove direktore, njihove službe za računovodstvo. Pokušavamo da kod njih takođe razvijemo sistem interne revizije, koji je veoma važan i u tome nam značajno pomaže ovaj program. I ja se nadam da ćemo mi imati i nastavak tog programa, jer je pokazao vrlo dobre rezultate i, kao što ste čuli, jedna smo od boljih lokalnih samouprava, kako je ustrojen i budžet i planiranje, izvršenje, upravljanje celokupnim sistemom. Zbog toga je RELOF važan i važan je da imate neko ko vas edukuje i neko ko vas sa strane posmatra. Dakle, nisu ovo interne naše pohvale. Pohvalim ja predsednika, ne znam, upravnog odbora vrtića, a direktorka pohvali mene. Nego su ovo ljudi koji su sa strane i koji treba da nam ukažu i na greške i da nas pohvali i da nas kritikuju kada treba. Zbog toga je RELOF veoma važan.